Svemir Ivanoviću. Prošle godine bilo je samo ovo, još samo ovo. Rekao bih da je još uvek rano da na takav način najavljujemo sledeće utakmice, ali najpre moram da vam zahvalim za jedno fino popodne, rano popodne pred ručak, tako da je posle toga sve bilo lepše. Dobiti žitko tamo sa ekipom koju još nosite na leđima, da tako kažem, pretpostavljam da ovo nije sve. Prvi bodovi, prva pobjeda tamo gde se nije očekivalo, daju energiju, daju snagu. Ja bih rekao ne samo vama, već i onima koji bi trebalo da urade još po nešto da budemo još bolji. Pa tako je, lepo za pažanje. Samo mala ispravka, nismo očekivali bodove tamo, bez obzira na situaciju. Dobro, ja nisam očekivao, vi ste očekivao. Mi smo očekivali, to je pošteno. Jeste, vi ste rekli idemo pobedimo, to sam citirao. Ali, bila je jako teška utakmica, oni koji su pratili to znaju, vi ste to jako dobro izvestili. Veliko iznenađenje i šok za nas je bio izostanak Đonlića, ta neka povreda koja je, eto, u nekim neverovatnim okolnostima, ali dešava se, tako da smo se čitalo prvo poluvreme tražili. Prvo kolo, kao i u svim takmičenjima, je velika nepoznanica. Uspeli smo da se podignemo i da odigramo na nivou na kom mi možemo. Odbranom u drugom poluvremenu smo došli do nekih presečenih lopti, smanjili naše greške, zagradili koš i uspeli da napravimo razliku koja nas je dovela do, da kažem, mirne završnice. Da, čovjek nije bio u košu. U autobusu se povredi, što nema nigde, jedan od najboljih igrača. I vi sad odjednom morate da nešto menjate. Tako je, ali eto, dešava se. Imali smo prošle godine neke pehove i sa njim i, ako se sjećate, u Surdulici je krajem treće četvrtine se povredio. Ovaj put smo uspeli da nadoknadimo. Ja jako verujem u ove momke mlade koji su tu, koji su došli da preuzimaju odgovornost u nekim trenucima i normalno ovi stari i da kažem iskusni, neki iskusni za godinu dana su... Stari koji igraju kao mladić. Jeste, i ovi mlađi koji su iskusni, mislim na Pavla, na Vuka, koji su odigrali kvalitetno, svako imao neke svoje epizode i to je bilo dovoljno. Znate što me interesuje, vi sigurno imate, skautirali ste ostale ekipe, otprilike znate, evo sad dolazi borac sa kojim smo igrali. Gde su ostale ekipe u odnosu na Žitko? Je to tu sve negde ili... Pa tu je, ima par ekipa, veći deo znamo trenutno, znaćemo iz kola u kolo sve više, posle prvog kola pristižu još neki novi igrači u ekipe, ali Žitko će biti jako neugodan. Sigurno jako neugodan domaćin, čak i u gostima. Ekipa koja ima i logistiku i sve što je potrebno. Sada igramo protiv Zemuna koji je iskazao neke visoke ambicije dovođenjem tri jako kvalitetna igrača, da kažem internacionalca, sa iskustvom igranja u najvišim rangovima. Tako da mi ćemo raditi što je do nas, očekujemo da... da našu igru podižemo iz kola u kolo, pa možda dođemo do onog nivoa još jedna, ali bukvalno trebamo ići jednu po jednu. Pa ova pobjeda u Beogradu treba da bude overena ovde u Pirotu, tako da pripremamo se. E, to me interesuje, gde je Žitko odnosno na druge, mi smo ih dobili tamo, mada pravila nikad ne postoje, košarka je čudna igra. Međutim, evo, znači... Pa ja sam čuo intervju njihovog trenera pre utakmice koji je izrazio visoko uverenje da će oni nastupati u play-offu. Slučajno sam prolazio pa čuo. Tako da, eto, to je njihova ambicija. Opet kažem, to je klub koji ima logistiku, koji ima i igrače. Doveli su par, da kažem, igrača visokog rejtinga. Da. Borac smo videli tu da su nešto... Borac je doveo playmakera Mijajlovića i doveo je Silađija, dva igrača koji imaju zavidnu reputaciju, koji imaju i ozbiljne ugovore i to je nešto što mi poštujemo, imamo veliki respekt prema njima. Prošle godine smo sa njima odigrali pet utakmica, tako da poštujemo ih, ali jako verujemo u nas, očekujemo da se pojavi publika na tribinama, očekujemo podršku, očekujemo, znači nam
jedan glas više, jedan aplauz, jedna ruka da mahne, sve nam znači bukvalno, nije fraza, nego je bukvalno tako, mi se još uvek borimo, imamo četiri jako mlade igrača i pokušat ćemo da sa njima dođemo do određenog nivoa dok ne kompletiramo, da kažemo, prema našim mogućnostima. Da li da vam sedam na muku da vas pitam, hoće li biti pojačanje ili da to pitam predsjednik? Pa hoće, predsjednik, mi imamo korektnu saradnju, nemamo nikakav problem, nemamo nikakvu diskomunikaciju, to je sve okej. Pokušamo da prema našim mogućnostima dovedemo igrača koji će nas podići, koji nam može doneti određeni kvalitet, tako da imamo ideju da dovedemo dva igrača, što je još bolje. Jedva čekamo subotu, neka se sreća. Sa srećom, hvala.